Očuvanje lokalnog dijalekta je veoma važno, a kada se to radi na originalan način, onda uspeh ne može da izostane. Glumci iz Pirota već tri sezone rade na serijalu koji neguje pirotski govor, a kroz svakodnevne zabavne scene, ljudi koji glume, Danica i Nenad, osvojili su srca publike u svom gradu i krenuli u osvajanje ostatka zemlje. Slavica i Slavko su veliki izazov i na razradi njihovih priča mladi glumački par neprekidno radi, zato rezultati ne izostaju. Pa kvo se uzrtaš toliko? Za kvo si džuturiju? E pa za kakvo si mi džuvrzala teka loše, kako maramu da si me vrzala? Ajde, ljudi nas snimuju. Dobar dan, ama kakvo sa ti? Ili rekao mu ja prvo doratim? E pa sve ti prvo ratiš, ono mogu ja jedan put prvi doratim. Može, ja ću prvo, ono mi vjerujem ljudi voli, ja malko da... Ajde. Mi smo... Slavica i Slavko. A te uzmi onda ti orati. Ja znam valjda kakva treba da rečem. Dobro, i mene me volja, ajde. E, mi smo, Slavi, Spirot smo... I Spirot smo, to reklam smo mi. A ve ti že uzmeš samo i če si uradiš, ja krenem da uradimo, ona uradi po men. Onda uzmi pa uradi ti, ja nekako, ajde. Pa dobro, pa ti, Slav, on se sve, on nekako sve voli. Čini mi se nekako da se uvek skara kad smo u naroda. Ja te ka ne volim, ja kažem kad ste došli da smo... A ba, Slavko, pa jela! Ajde pa posleće doma, gledaj ga. Slavica i Slavko likovi su koje su kroz serijal Ni na tam, ni na ovam stvorili Danica i Nenad, mladi pirotski glumci. Danica je kriva za to. Ona me zvala, želela je da radi nešto na našem pirotskom govoru i tako smo osmislili brzo likove, dogovorili se oko svega i eto, krenuli da radimo i da snimamo. Neka kvo je ubao od smeća. Mani, za kvo si arčiš pare, bre? Pokušali smo da spojimo dve vrlo važne stvari, a to su humor i govor, pirotski govor, koji je vrlo funkcionalan, duhovit, zanimljiv, interesantan, legitiman. To je jezik vrednih naroda i ko će da ga govori ako ne mi, sami Piroćanci. Na serijalu Ni na tam, ni na ovam rade već tri godine. Imaju vernu publiku u i van Pirota. Mislim da nas vole, što mi je izuzetno drago. I valjda je to i najveći cilj ovog posla. Očekivali su stariju publiku, a pridobili su i simpatije najmlađih. Mislim da su deca prepoznala možda čak i svoje roditelje u toj našoj seriji i da zbog toga često imitiraju, šalju nam klipove i imamo baš onako jedan pozitivan feedback od njih. Ne može mi te kakad očemo da kažemo nešto sa glamono neče. Nego vi... Vi najbolje ukucajte tamo na internet od... Eteka. Ni na tam, ni na ovam, pa će vidite koliko sam ja zakasala sa svoga čoveka. E, će vidite jednu glavu, a sto jezika. On se malko šeguje sa smene. A mi ni na tam, ni na ovam, pa si živujemo nekako. Živujemo, si slavće. Eteka. Ajde, pušti mi u nova što gledamo malo pre emisiju tu. Probudi se. Ajde. Eto, pušti. Pusti to. Ivana Marković, Televizija Nova, Pirot.